Gosti našeg jutarnjeg programa su Oliver Ivanović, lider građanske inicijative Srbija, demokratija, pravda i Milovan Drecun, predsednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju. Dobro jutro vam želim i dobro nam došli. Dobro jutro. Možda da krenemo od toga da ste se negde složili u mišljenju da je hapšenje Bogdana Mitrovića zastrašivanje naroda da unosi nemir, je li tako? Kako da destabilizuje položaj srpskog naroda, da to jeste... Obično čim se najavi neki sastanak u Briselu Tačija i Aleksandra Vučića, uhapće nekog Srbina da oslabe neku situaciju. Da li je to sutra ili namjerno rade, ne znam, ali evidentno da je poruka koja se šalje srpskom narodu i onom koji uspeva da živi i dalje na Kosovu i Metohiji i onom koji je proteran, da mu tu nije mesto, da Albanci nisu spremni na poštovanje Srba i njihovih osnovnih ljudskih prava, da im ne daju osnovnu pravnu sigurnost, da je sve nepredvidljivo u ponašanju Albanaca i tih institucija koje funkcionišu na Kosmetu kada su u pitanju Srbi. Imajući u vidu da je bilo nekoliko drastičnih slučajeva grube povrede prava i pravde, kao što je recimo bio slučaj kada su osudili oca i sina, ako se ne veram, ne mogu setim imena Srbe, znači mislim da su bili iz Kosovskog Pomoravlja odozno, da je mladić koji je osuđen zapravo tada bio dečak koji ne znam da li uopšte išao u školu osuđen za ratne zločine. Naravno, posle su ih oslobodili. I kad imate slučaje kada Fond za humanitarno pravo, recimo, pripremi grupu lažnih albanskih svedoka, 5-6 njih. I onda je bio, također čini mi se, beše Mitrović u Švedskoj osuđen za ratni zločin. Uspjeli su njegovi advokati posle da dokažu da on uopšte nije ni bio tada na tom mestu na kome je navodno počinio zločin. I onda se pokazalo 100 lažni svedoci koje je Fond za humanitarno pravo u Beogradu pripremao da lažno svedoče. I još jednom se pojavljuje. Dakle, kad vidite te neke slučajeve, kad vidite slučaj gospodina Ivanovića, onda vam je potpuno jasno kakve se poruke šalju. Da se to namerno radi, da to nije slučajno, da to nije, ajde da kažemo, neka greška u tom pravosuđu, pod navodima pravosuđu koje funkcioniše, neko neznanje ili nešto. To je već jedna kampanja koja traje godinama i čiji je krajnji cilj da se dovrši etničko očišćenje Srba tako što bi se zastrašili oni koji žive i dalje na Kosovu i Metohiji, da odu odatle, a ovi koji su proterani da se ne vrate. Ove, tvoj slučaj, Srbina s Kosova, bio si najkooperativniji, bio si jedno vreme posle 5. oktobra, čak i miljenik međunarodne zajednice kao srpski predstavnik u tim razgovorima, da bi bio uhapšen, optužen za ratne zločine, proveo toliko u zatvoru, jedva si sada pušten da se braniš sa slobode. I si ti povezao te kockice, čega si ti bio metafora? Ja mogu samo reći da sam se našao u lošem trenutku, na lošem mestu, jer u tom trenutku nema nijednog od istaknutih političkih predstavnika Srba s kojima sam ja nekako rastao od 99. godine, da je ostao i na nogama i na političkoj sceni. Jer oni su jednog po jednog optuživali i oni su napuštali političku scenu. Pa ili su ih optuživali? I Milan Ivanović i ko je Vuk Antonijević? Marko Jakšić. Marko Jakšić. Svi su oni, znači, sad je došao red na tebe. Pa može biti da je takav redosled baš događaj, ali poenta je u tome da su oni tražili nekoga koji je još uvek aktivan, pa samim tim i dobar za stvaranje nekakvog balansa sa uhapšenim Albancima, a u tom trenutku samo da podsjetimo ovako je to uhapšene. Čim uhapšen jednog Albanca mora uhapšen Srba? Pa u principu su uhapšili tog trenutka malo više, pa među tim uhapšenima je nekoliko njihovih takozvanih generala, da tako kažem, odnosno komandanata zona, i oni su veoma zvučna imena i tražili su nekoga sa srpske strane. Slušnog Srbina treba uhapšiti. Tako da se, da mogu da kažu da eto, vidiš, nismo mi pristrasni, ne hapsimo mi samo Albance, evo hapsimo jednog Srbina i to ne bilo koga, nekoga za koga se zna. Tako da ja mislim da je taj jedan veoma primitivan način razmišljanja bio u osnovi ono odluke da se ja hapsim. Jer ja nisam bežao, nisam nigde išao. Pogotovo što je tužilac koji tebe uhapsio je prethodno bio optužen da je ukrao neke milione. Velika kampanja se vodila protiv njega, trebalo je da napusti Kosovo, albanske vlasti su bile nezadovoljne s njime i hapseći tebe, on je na jedan put postao opet miljenik.
Pa njegovo se ime vrlo često pominje. Niko više milione ne pominje da je upravo s nekim Italijanima. Pa nisam ja siguran ako ima tu priču, da se on spasio, da se razumemo. Jer Koha di Tore je recimo objavljivala Felton, to je danima objavljivala segment po segment istrage koje se vodila. O njegovim pljačkama. O njegovoj umešanosti, ajde da budemo oprezan ovako. I tu se pominje, razume se, još jedan sudija, još nekoliko njih. I to je insajderska informacija, iznela je Marija Bamije, ona je bila... bila zamjenik tužioca u tom trenutku. Nju su onda suspendovali, došla je čitava ekipa iz Brisela koja je istraživala to, objavila 20-30 strana i nije objavila 100 strana. Prema tome, sad je poenta u tome da saznamo šta piše u tih 100 strana. Koliko to ima veze sa mojim slučajem, ja to ne mogu da tvrdim, razume se, ali nekakav utisak mi ostaje da sam ja jednostavno poslužio kao nekakva dimna zavesa da se skrene pažnja sa svih otvorenih tema, a mnogo je tema otvoreno u tom trenutku. A je moguće ovo ovako, da optuže nekog tužioca međunarodno da je ukrao neke pare, poznati su po korupciji i u Briselu i ovi koji su predstavnici na terenu, i onda bi se dokazao, krene, kogod krene na Srbe, on je, njemu je sve oprošteno. Pa ne treba smetnuti. Jeste to generalizovanje, ali često se to dešava. Odlaze ti ljudi tamo, dobiju mandat, budu nekoliko godina, cilj im je da posle obnove taj mandat, imaju dobra primanja i oni su, mnogi od njih, bar spremni da urade sve što im se kaže. Dakle, jako su poslušni. Tu ih mnogo ne zanima, ni pravda, ni istina. Imate svedočenje te gospođe Bamije koja je strahovito optužila Eulex i pravosuđe Euleksovo, dakle, da su korumpirani, da vode političke procese, digla se malo bura oko toga, trajalo sve to jedno vreme i onda vidite kada je napravljen taj izveštaj da je usledilo potpuno zataškavanje slučaja. Nema. Zataška se sve to. I onda Oliver Ivanović je najveći rat izvuče. I onda možete da izbacite, ali sećate se izjave Jeffrija Nicea koji je bio tužilac takođe u vreme Carla Del Ponte u Haškom tribunalu. Kada je otišao s tog mesta, onda je on javno počeo da govori o nekim stvarima i rekao da je Haški tribunal politički sud. Da on je sudi na osnovu zakona, istine, pravde, činjenica. Što mi inače govorimo već duže vreme. On je sam to rekao, vidite. Već da sudi po političkim direktivama. I Carla Del Ponte memorijima opisala sve ono što su naše novine pisale decenije. Jeste, a onda imate istu situaciju na Kosovu i Metohiji sa Euleksom. Dakle, korumpirani su mnogi od njih do neprihvatljive granice. Imali ste situaciju sa umnik administracijom. Pa pogledajte šta je Tačijeva služba, ova ilegalna kojom rukovodi Kadri Veselji, šta su radili, kako su pridobijali recimo pojedine članove umnik administracije ili umnik policije, pa od podmetanja žena, od toga da su ih ženili sa nekim Albakama, do droge, to su bile, ja znam, tad sam istraživao kao novinar šta se dešava. To ne možete da shvatite šta se dešavalo vikendom. Droga je bila uobičajena, znači da se sina drogire i da ovo svega je bilo. Međunarodni predstavnik. Ali vidi, oni isti, da, međunarodni predstavnik tamo koji su bili, ti koji su primali ogromne plate iz Ujedinjenih nacija i ostalo, da dole sprovode kao neki red, mir, zakon. Naravno, daju im, podmeće služba, onda ih snimaju, vezuju ih tako za sebe. Znači, to su radili. Pa čekajte, pogledajte ovog Kušnera, kako se zvaše. To je možda klasičan primer kako ga je Tačijeva ilegalna služba vezala da radi jednostavno za njih. I ne smemo da zaboravimo da je do najvećeg prikrivanja činjenica u dosijeu, takozvana žuta kuća, došlo u vreme Kušnera. Sećate se kad je naš kolega Budanićić pitao Kušnjera, ono, Rada Trajković je bila pored njega, kad se on grohotom smejao, koma kakve ja veze imam sa ilegalnom trgovinom u organima. Međutim, čini se da je ako ništa više... A on šef lekara bez granica. Jeste, lekara. I sećate se šta su radili ti lekari bez granica kada je u pitanju bombardovanja naše zemlje. Tako da, kada je u pitanju... A dobili su nagradu kao za mir. Pa naravno, dobijaju. Kad služe interesima nekih sila... Ja se samo bojim lekara bez granica i Crvenog krsta i raznih humanitarnih organizacija. Čim ih vidim, ja držim džepove zatvorene, novčanik ne nosim. Obično tako. Sve se pretvori u svoju suprotnost. Znate šta, zaista je problem sa tom međunarodnom administracijom svuda u svetu. Kad kažem međunarodna, mislim prevashodno na misije koje organizuju UN, nacije, OEPS, Evropska unija. Postoje časni ljudi koji zaista žele da odrade
na valjan način taj deo posla, ali mnogi su spremni da urade sve što se od njih traži, samo eto da bi dobili novi mandat, da bi dobili neko mesto posili u administraciju Ujedinjenih nacija ili OEBS-a u centralama ili Evropske unije. I tu već vidimo, znači, da su te misije delimično uspešne, uvek nikada u potpunosti uspešne, čak u mnogim slučajima i neuspešne. Oliver, kada si ti shvatio da ti se nešto sprema? Ti si još od tada, 99. počele su te priče. Bila je neka priča 99. godine i 2000. Čuo sam tu priču, ali meni je to bilo potpuno besmisleno. Šta si pričao da? Pa, pominjali su me u kontekstu nekakvog ratnog zločina, učestvovanje u policijskim jedinicama, ne znam što je, apsolutno da svakog ko zna. Da, jer je Albana, je već je tad bio taj iskaz. Prvo, da je jedan Albana čuo kako ti šefu policije kažeš šta da radi sa... Ne, to je, i dan danas se ta rečenica provlači. Mene inkriminiše... Na osnovu toga je osuđen. Na osnovu toga sam osuđen, tako je. Mene inkriminiše činjenica da mi jedan Albanac navodno vidi u grupi policajaca. Ne ume da kaže da li su to policajci, rezervisti, da li su to paramilitarci, da li je vojska, rezervna vojska, znači puno... U sred NATO bombardovanje, dopadaju bombe. To je 14. april, to je u vreme kada bombardovanje intenzivno bilo, i to na južnom delu Mitrovice. I onda je, navodno me vidi među njima i inkriminiše me rečenica koja, jedan me od policajaca navodno pita, šta da radimo sa ovima šefe, radi se o zarobljenim Albancima, nekim postrojenim u liniju, i ja navodno odgovaram, šta mene pitaš, postupi po pravilima ili postupi po naređenjima. To varira, svedok to menja. Jednom su pravila, drugi put su naređenja ili sličnu stvar. I sad, samo čini se da to sam, čak i da sam to rekao. To jednostavno nije nikako krivično delo. Ne optužuje me da sam ja nekoga ubio, da sam nešto naredio, ili da sam na bilo koji aktivan način učestvovao. Nisi ti komadant tom Albancu. Ne, ta Albanac je u liniji, nego tim policajcima. Nisi im komadant. Ti radiš u Fero Nihov. U tom trenutku sam zamenik direktora na 2200 radnika i zadužen direktno za revitalizaciju proizvodnje u onom ekonomskom delu. Neki svedoci govore da ti u tom času, kad se dogodili ti zločin, nisi ni bio to. Apsolutno. Ja sam u Prištini. Sedište Fero Nikola je u sred Prištine kod Granda, ko znaje, gledalci će sigurno znati. To je kod Tri šešira, tako se zove mesto, jer to je bila nekad stara kafana. Onda je izrastao soliter. U tom soliteru sam imao svoju kancelariju i radio na tome. Mi u tom trenutku imamo odobrenih 10 miliona maraka za revitalizaciju proizvodnje. Za taj ekonomski deo sam ja bio zadužen. Bane Kokerić, generalni direktor, on je tehnolog i on je po pravilu više se bavio proizvodnjom i Feroniklom samim, a ja sam trebao da radim taj program za pokretanje proizvodnje, trebao sam da rešim odnose sa bankama. Tada, s obzirom da nam je žiro račun u blokadi, mi sa našeg računa ne možemo platiti, ja bukvalno kažem, jednu lopatu, jednu metku ne možemo kupiti s našeg računa. Nego, sredstva koja nam leže kod banke, ja za svaku nabavku, ja moram potpisati nalog da banka u naše ime po asignaciji ili cesiji plati račun. I ja sam svako jutro morao u banku. Svako jutro, bukvalno, nema druge. Složi se ovoliko naloga za plaćanje. Jutro si isto bio u banku. Apsolutno, to je radni dan. Srećna okolnost je da 14. april pada u sred radne nedelje. Ja bi imao ozbiljan problem da dokazujem da je vikend. Da li su svedoci govorili da ti jednostavno nisi bio to? Imao si ali... Pa svedoci tužilaštva... Osim tog Albanca koji je menjao iskaz, niko tebe teretio nije. I ovi drugi su govorili, možda je bio to Oliver, možda nije, čini mi se... Samo još jedan, kažem, mu se čini, a onda je s vremenom postao sve sigurni. Interesantno, što je dalje od događaja, on postaje sve sigurni da sam to ipak bio ja, ali on ne pominje ništa drugo, nego samo da me samo video. Šta je poenta? Svedoci tužilaštva koji su dovedeni tu da bi potvrdili moju krivicu. Pita tužilac da li ste ga vidjeli? Oni kažu, jesmo. Gde ste ga vidjeli? U uniformu ili u civilu? Kaže, ne, u civilu. A gde ste ga vidjeli? Svako jutro, kaže, ispod naše terase, on čeka Mercedes, vozi direktora tadašnjeg Branislava Kokerića i mene, vozi za Prištinu. Mi za Prištinu zajedno, iz Prištine zajedno. To znači, u pet popodne smo natrag, ujutru u sedam idemo na posao. Eto, to nam je dnevni raspored bio. I sad, da ja nekoga ubeđujem u to, da ja objašnjam, ja treba da dokažem da sam radio što sam radio na poslu u Feroniklu, a oni ne mogu da dokažu da sam ja bio kriv. U jednom času je međunarodni tužilac i odustao. Počela istraga 2001. ali onda su odustali. Pa, Amerikanac je bio tada nesumnjivo dobar tužilac. Oni istraživaju i onda je odustao od toga. I si znao da se vodi istraga? Bože, sačuvaj, ništa.
I onda čvrtne, uopšte me niko ništa... Ti u tom času razgovaraš sa međunarodnim predstavnicima. Svi međunarodni, ja vam kažem, to je ono što je apsolutna anomalija. Znate, da dođe Savet NATO-a, to su ministri spoljnih poslova ili ambasador, recimo, zavisno od tog na kom je nivou sastanak. Da dođe generalni sekretar NATO-a, da dođe generalni sekretar Ujedinjenih nacija i da se vi sa njim vidite. I ti se viđaš s njim. Pa to je apsolutno isključeno. Protiv tebe kao ratnog zločinca. O tome govorim. Znači, oni su strogo vode računa o tome da ne dođu u kontakta, kamo li da razgovaraju sa nekim. Neko ko će biti optužen. Čim postoji i ole sumnja, taj čovjek se odmah čisti iz kruga. Verovatno bi i srpskim vlastima u Beogradu signalizirali da te ne stavljaju za pre... Ti si bio ministar u srpskoj vladi. Da, državni sekretar. Državni sekretar. I neko bi signalizirao ovim predstavnicima u Srbiji da nešto oko tebe jesu... Znam, kažem, da naš predsjednik, premijer, ministar treba da ode u neku sredinu. Pa prvo dobije obaveštenje od vojne, od obaveštene službe, s kim, ni slučajno, ko ne sme, ni slučajno da uđe u kadar. Znači, ne sme da izađu ni na fotografiji da jednog dana... O tome govorim. O tome govorim. Svaka takva fotografija možda bude kompromitujuća i vodi se računa da nema fotografije. Ja sam se pre pozdravio sa svim generalnim sekretarima NATO-a do ova poslednja dva. Sa generalnim sekretarima Ujedinjenih nacija. Prosto je to bilo sasvim logično da ih vidim i da ovaj Savet bezbednosti je dva puta bio u Mitrovici. I ja sam dva puta imao sastanak sa njima. Vaš brat nam je početkom godine gostovao dva puta. Pričali smo u priču i predstavljao je ovako kao i vi što sada pričate i negde smo se zajedno složili, sve delo je kao u Kafkinom procesu. Ceo taj proces i sve što se dešavalo, koliko vam je trebalo da budete, onako da imate zdrav razum, da budete jaki i da se izborite sa svim. Pa prvih nekoliko dana sam ja nekako se nadao da će oni shvatiti to potpuno glupo, da to nema veze. I kažemo, dobro, tri dana u zatvoru nije smak sveta, sedam dana možda se podnese. Čekaj, ti si mislio da je to... Pa ja sam mislio da to nema. Ja navodim imena ljudi s kojima sam radio. 48 sati. 48 sati. Sedam dana. Bio sam ja spreman da oni naprave odmah posle 48, 30 dana, ali da, 30 dana ja nikako ne izdržim da... I da te puste, a kako? Da me puste, da shvate, da greše, da ja nemam veze s tim. Međutim, ono traje, i ne samo da traje, nego me smeštaju u Prištinu, jednu potpuno neprijateljsku atmosferu gde pokušavaju da me, u suštini ja sam to shvatio brzo, da pokušavaju da me lome. Da ja, ako nisam ja, da ja kažem ko je. To je tako... Čekaj, da li je bila neka nagodba, gde su ti nudili? Optuži nekoga, pustit ćemo. Ne, to takve nagodbe nije bilo, ali sam siguran da bi ja do bolje prošao, da sam ja recimo mogao da optužim nekoga. Ali ja nemam pojma o događaju. To se događa na kilometar koliko odavde do fontane, recimo, to toliko. To je velika distanca za Mitrovicu. I u južnom delu se događalo do što šta, ali mi nismo bilo OVK boraca u južnom delu. Ali mi nismo o tome imali pojma. Jesu srpske snage kontrolise u tom času južnu Mitrovicu? Pa jesu veliki deo, ali nisu recimo Tamnik. Tamnik je bio ovako, da tako kažem, zona u koju ni naši policajci noću nisu ulazili. To je OVK. To je uglavnom bilo dosta ovih smeštenih boraca OVK i to je ono što je bilo za izbjegavanje, da tako kažem. Dnevno su radili određene operacije tamo, ali noću ne. Kad si čuo da je uhapšen Oliver Ivanović, da je optužen, kako si se osjećao? Šta si mislio? Ko stoji za toga? Sad kad bih znao ko stoji za toga, ali ja znam da je... Ali tad u tom času, jesi ti nešto naslutio da se iza njegovih leđa plete neka mreža? Jesi ti znao? Evo, bio je... Govoriš o ovom sadašnjem periodu ili onom prvom? Tad, jesi 2099. Goran Bogdanović, koji je bio i ministar za Kosovo u srpskoj vladi, on je rekao da, kaže, i tad su oni pričali o tome oko 2000. da je... Bili su neki napis, je li tako beše? Taj se pojavljivo Albanac, neki sedak, međutim, koliko ja znam, upravo je ta Čujeva služba, ta kojom je rukovodi Kadri Veselji, pravila neke spiskove kojima je trebala da kompromituje Srbe, pojedine istaknute ugledne Srbe, da ih zastraši jednostavno, da preko njih pošalje poruku Srbima da se ne osjećaju sigurno uopšte tu, bez obzira na prisutnost međunarodnih snaga, i da treba da odu. Ja sam tada mislio da je možda čitava ta priča usmerena u tom pravcu bila, znači da se pokaže da nema nedodirljivih Srba, bez obzira i kakve kontakte imaju sa međunarodnim zvaničnicima i to. Ali izgleda on nedodirljiv. Najbolji način da se pokaže da nema nedodirljivih je tako neko ko je dobro pozicioniran, onda ga optužite za nešto. E, ti se sad brani kad te ubacu u proceduru. Problem na Kosmetu je što tužilac ne dokazuje krivicu.
Nego onaj ko optužen mora da dokazuje nevinost. Ti si optužen za najveće ratne zločine pa se brani. Pa se brani sada. Svašta, a izmišljali su svašta. Mislim da je to bilo klasično pakovanje od strane Tačeve službe i mnogo njih je kasnije zapravo rezultat delovanja Tačeve službe. Pogledajte recimo slučaj i generala Stojanovića, Mome Stojanovića i mnogih drugih. Kad pogledajte, znači, pogledajte recimo i primer Sime Spasića, koji se toliko uporno bore ispred udruženja Kidnapovani, dakle, da se razjasni sudbina tih naših nesrećnika, koji je počeo da im smeta u nogome. I Nataša Kandić, njegovu ženu ubeđuje da je on nju silovao. Da. I srpske vlasti u Beogradu šalju Simu Spasića na robiju 2,5 godine. Zašto ga šalju? Zato što je tada učutkan. Znači, u vreme najvećih aktivnosti njega i njegovog udruženja da se... Gde Nataša Kandić na Trgu Republike u televizijskom prenosu šamara i Simu Spasića i srpske stradalnike sa Kosme. Šamara onog jednog čoveka koji je bio u toj sa Kosme. Da, on je stajao po tu. U vreme kada, posle 5. oktobra, ide najjač udar na istinu o događajima na Kosovo i Metohiji. Kada se situacija potpuno preokreće, kada se pripadnici naših snaga bezbednosti, dakle i vojske i policije i dobrovoljace, prikazuju kao nekakvi monstrumi, zločnici koji su samo ubijali civile, nisu ratovali protiv teroristička OVK-a, nisu branili zemlju i narod od NATO agresora, nego su samo navodno ubijali civile. Odjednom se pojavljuje recimo Sima Spasić i udruženje Kidnapovani koji se bore da se dokaže istina da je teroristička OVK-a počinila užasne zločine na srpski narodom, da se sprovodi etničko čišćenje. U tom periodu im on strahovito smeta. Oni mu pokreću kampanju dole na Kosmetu, to sigurno radi Tačeva služba. Sad je i Sima Spasić optužen za ratne zločine. Naravno, da. I protiv njega su podigli. I onda ga ovde smeštaju. Da je uhapšen jer je silovao ženu koja ga prijavljuje po nalogu Nataše Kandić i njega šalju u zatvor. I više niko ne talasa, nema Sime Spasića se bori da smeta Nataši Kandić u plasiranju njene istine. Da li se sećate onog izveštaja, ja sam ga citirao u medijima, otvoreno pismo javnosti, ako se ne verujem, tadašnji tužilac za ratne zločine Vukčević, kada je opleo po Nataši Kandić, kada je konačno progovorio istinu o tome šta ona radi, koliko prekre istinu. Ja sam govorio u ovom slučaju lažnih svedoka, Fond za humanitarno pravo radi. Oni imaju posle morala da pričaju o nečemu, a ne treba da ih ima uopšte ovde. Znači, oni pribavljaju lažne svedoke koji će optuživati Srbe. On je optužio Natašu Kandić da jednostavno radi sve protiv interesa Srbije, da hoće da govori da namakne samo krivicu srpskom narodu, srpskim pripadnicima snaga bezbednosti. Ona je imala kancelariju u tužilaštvu za ratne zločine godinama. Ona je, bre, ljudi ispitivala maltene, one koji su bili sumnjičeni policajci su mi pričali mnoge. Onda je nudila nagodbe, obećavala sve i svašta, pribavljala svedoke iz redova tadašnjih pripadnika policije koji su bili, kupovali im jugiće, kupovala ovo, kupovala ono. Čuda je činila, znači, umjesto da bude kažnjena za sva ta nedela, ona će i dalje neku pravdu da sprovode. Ona pravi nekakve spiskove žrtava i to. Ona je vrhovni kriterijum istine onoga što se dešavalo. Ja ne mogu da zaboravim nikad slučaj kod Glogovca, kada je bila ona akcija protiv Adema Jašarija. Sećate se? Ja sam nju našao na izlasku iz Glogovca. Policija nije htjela da nas pusti dalje zbog akcije. I ona je bila sa Albancima, da li beše neki Suzuki ili nešto, ne možemo se setiti, ali hteli su da prođu. Policija nije dala. Ja posle gledam njen izveštaj, dakle mi stojimo satima tu, gde ona kaže da je navodno svojim očima videla. Laže, izmišlja. Nije videla svojim očima, jer nije bila tamo, jer smo zajedno bili tu zaustavljeni od policije. Ja sam bio sa ekipom RTS-a, ona je bila sa tim Albancima i nisu mogli da odu. Dakle, to je zločin nad istinom to što radi Nataša Kandić. I to što je radio Fond za humanitarno pravo pod njenim rukovodstvom. Jeste sećate onog pripadnika mladog čoveka iz Fonda za humanitarno pravo kada je svojevremeno držao konferenciju, kada je optužio za strašnu zloupotrebu novca, ogroman novac dobio. Onda se bila napravila sprega između nje. Pa ko je finansirao onaj Pravda u tranziciji časopis gde je bio Vukčević, Vekarić? Vekarić? I dalje utužeš za ratne zločine. Pa onda ona Sneža Malović, pa još drugo, registrovali su kao neku nevladinu organizaciju. Pa je ta nevladina organizacija bila registrovana na adresi ovog Vekarića. Pa su telefon stavili iz tužilašta za ratne zločine. Pa su ogromne pare išle preko toga. Pa kada ja dođem do dokumenta da su recimo honorar isplatili 300.000 i tražim preko posredničkog pitanja, oni falsifikuju tamo taj isti dokument, izbrišu onim belilom 2 nule i kažu ne, nije, 3.000 dinara.
to mora da se utvrdi, jer je to direktan atak bio na istinu o tome šta se dešava. Ovo, kada si saznao da je tužilaštvo odustalo od istrage protiv tebe? To je bilo 3-4 godine kasnije. Sreo sam Hartmana, tužioca, u ovome na aerodromu u VIP loži. Ja sam leteo negde, on je negde išao drugim avionom. Na drugi letiš. Ali smo razgovarali. I onda mi on kaže... Ti prvo saznaješ da se vodi istraga? Ja sam saznao od njega da je vođen i da je obustavljena. Inače, nisam znao. Ja kažem, kaže on, ono tvoje sam završio. Ja kažem, šta moje? Mislim, ne znam o čemu pričaš. On kaže, pa ono što je bila optužnica. Pa to ja rekao, obično rekao sam na engleskom ono što se kaže u tom prilikama. On kaže, pa znam da je sranje, zato sam i obustavio. Znaš, mislim, jer ja tako saznajem da je on zapravo vodio istragu. Ja nemam nikakav pisani dokument osim eto toga da osim... Čekaj, onda ti je on rekao na aerodromu. On mi na aerodromu kaže, znaš, ono sam završio tvoje, onaj tvoj slučaj sam završio. Ja kažem, koji moj slučaj, šta sad? Mislim, kaže, pa ona optužnica što su bila za tebe i tako dalje. I ja shvatam da on priča o nekim pričama kojima sam ja slušao ovako u pokularima, pa neko me pitao ili šta ti ja znam, ali nikad zvanično nisam saslušan. A svoje vreme sam tu. Ja sam, bre, dešavalo se da godišnje možda 100 puta pređem u južnu delu, u Južnu Mitrovicu. Da mi obezbeđenje daju ili žandarmerije, ili karabinjeri, ili specijalne jedinice poljske, ili, ne znam, ovi Pakistanci ili Jordanci i tako dalje. Znači, sve njihove jedinice u svako doba, dana ili noći su mogli da me uhapse. Oliver, kako znaš je tužila svoj od početka sad ovog procesa? Ne mogu da se setim, Poljak. Sad mi već je pobeglo mi ime. Znači, njega hapse. I mi sada pokušamo, kao drži to, ja isto kao predsjednik odbora, kontaktiram sa ljudima iz Euleksa. I upozoravamo ih da je to veoma osetljivo pitanje, da se radi o čoveku koji je politički veoma značajan za stabilnost na Kosovu, čoveku koji podržava briselski pregovarački proces, dakle, da su mnoge stvari nejasne oko toga, da insistiramo na tome da se on pusti. Ja dobijem u nekoliko navrata odgovor od njega, posle razgovora sa tim tužiocem, da tužilac tvrdi, imam dokaze, bukvalno mi tako, imam dokaze, imam dokaze. I koliko god mi vršimo pritisak, ja sam ko zna koliko puta razgovarao sa tim ljudima iz Euleksa, dobijamo isti odgovor, imam dokaze, imam dokaze. I onda čovjek u jednom trenutku pomisli, pa čovjek, ti ljudi... Prilično teško, ako on kaže imam dokaze, kako ćeš insistirati, onda to ne... Uporno ponavlja. I onda pratite, pratite i gledate i ne možete da vidite dokaze. Do kraja ne vidite dokaze. Nikakve dokaze ne da. Uopšte da razgovara o tome. Matene, gotovo, krivje. Imam gledalca na vezi. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje, izvolite. Ilica Rajkoljka, telefona. Ja da pozorim goste. Zaista, u teškoj su situaciji da za Kosovo biti Srbin dole. Teško je u Srbiji, a kako li se dole na Kosovo, zaista im se divim. Ali bi nešto sam posavjetao, molim vas. Da ovu Srbiju i ovo Kosovo jedino može, kada je čovjek slab, mi smo slabi, mi nismo jaka sila, mi nismo je moć, da samo istinom, istinom i istinom Srbija može da odbrani Kosovo i da se spase od svega. Ali samo istina, stroga istina. Jer mi smo zaista pod okupacijom, a to niko ne pominje. Jer mi kao okupirana teritorija, mi nemamo snage da se borimo. Nismo mi velika tolika sila. I baš me zanima njihovo mišljenje, molim vas da čujem, jer mi ne možemo sa tolikom silom da se izborimo osim sa istinom. Evo i premijer je hteo da čuje šta narod misli, sa mnogim ljudima se čuo, samo istina može da nas spase. Hvala, vi ste i podržali ideju predsjednika Vučića u unutrašnjem dijalogu u Kosovu i rekli ste da se nadate da će on biti uporniji nego njegovi prethodnici. Znate, mnogi su pokušali da naprave srpski konsenzus na najvažnijim pitanjima, a Kosovo jedan sudio. Govori se to još od 80. godina, od demonstracija Albanaca, od onih zahteva Kosovo Republika do ovih separatističkih zahteva do rata sa NATO paktom. Jeste, ali svaki put nekako imamo neku nerealnu želju da taj konsenzus postignemo u kratkom vremenskom periodu. Ali ima perioda kad je nešto moglo da se uradi. Danas ne možemo
ostvariti nešto što smo mogli, da smo bili umereni tada, pred nekoliko decenija. To sad govoriš o rešenjima i jeste. Rešenja koja su bila primenljiva i ostvariva 80. godina i početkom 90. godina, kada je potpuno dijametralno suprotna naša pozicija bila, kad smo imali dole 29 opština, 5 okruga, ne znam, imali smo 16.000 policajaca, u jednom trenutku 20-30.000 vojnika. To je jedan odnos. Imali smo 200.000 Srba više, imali smo potpuno jasnu političku poziciju u svetu, mnogo bolje nego što je bila nakon 99. godine. Imali smo Albance koji nisu znali šta zapravo hoće, odnosno znali su, ali to je više maglovito, nejasno. I imali su lošu poziciju u međunarodnoj zajednici. Oni su je te gradili tih godina. Ali recimo, sad, moramo reći, ali da su krenuli kao Enver Hodžinci, marksisti i leninisti u tom prvom periodu. Nisu imali nikakvu... Upravo, tri stranke takve orijentacije stvaraju terorističku OVK. Prvi put je definiš i organizacija. Ali od marksista-leninista, agenti Sigurimija, a mi imamo i UDBU, imamo i podršku celog sveta, imamo Amerikanca koji su protiv marksista-leninista i oni u jednom periodu postaju borci za slobodu, borci za nacionalno oslobođenje i borci za ljudska prava. A ljudi koji su najstravičnije zločine kao ljudi... Zato što su trebali nekim velikim silama, su trebali takvi. Naši su i sete se izjave Jamie Shea. Posle godišnjicu kao slave bombardovanja naše zemlje i on kaže, mi smo javno govorili da hoćemo mirno rešenje, ono u Rambuja i ostalo, ali smo svim našim diplomatama, to on otvoreno rekao, dali instrukcije da rade sve da dođe do bombardovanja i da Srbi budu krivi. Dakle, njima je trebala intervencija. Sete se onog takozvanog istorijskog samita NATO pakta koji je bio u Čikagu te godine, 99. godine, gde su oni promovisali prvi put, ali u praksi, jer nisu mogli da promene povelju Ujedinjenih nacija, da mogu da intervenišu bez odobrenja Saveta bezbednosti. To je za NATO bio ogroman korak. Ovaj drugi korak sada što rade je ovo sa Rusima. I se sjećaš izjave Robina Cooka, britanskog ministra spoljnih poslova u Rambujevu, gde on besa napada Albance, su Srbi prihvatili prvi nacrt u Rambujevu, oni Albance su odbili. I te Robin Cook pred svim televizijama ovog sveta kaže, da ste vi normalni, prihvatite kako ćemo da bombardujemo Srbe. Znači, oni tad imaju ideju da bombarduju Srbe. Nema veze ko je prihvatio, ko nije. I da smo mi možda neke stvari prihvatili da bi se desilo isto. Imate dokumentarac, ne znam da li si gledao, Oliver, onaj dokumentarac BBC-a, mislim da je BBC, u kome se pojavljuje Tony Blair. Vi vidite koliko napora ulaže taj zločinac. Za mene on zločinac, notorni. Bio, ostao i bit će. Znači, on je jedan od najodgovornijih za bombardovanje naše zemlje. Koliki pritisak on vrši na Bila Clintona da se Srbija bombarduje i koliko se raduje, on skače od radosti noću, ispostaje sa svojom ženom, ustaje, skače radosno kad mu ova javlja da je odlučeno da se bombarduje. A sećate li se ko je plasirao?